Mi ćemo u nastavku programa pričati o nekoliko tema. Ovo će biti i možda najnovija i najvažnija tema za početak sledeće nedelje. Suđenje bivšim komandantima OVK Hašimu Tačiju, Redžepu Seljimiju, Kadriju Veseljiju i Jakupu Krasnićiju počinje 3. aprila u Specijalnom sudu za ratne zločine u Hagu. E onda dan kasnije imamo novu rundu dijaloga Beograda i Prištine u Briselu. To je nešto o čemu ćemo itekako analizirati. Onda ćemo pričati o nuklearnoj elektrani Zaporožje. Veoma je zabrinjavajuće šta se tamo dešava. To kaže šef Međunarodne agencije za atomsku energiju Grossi. Pričat ćemo i o neredima u Francuskoj. Oni poprilično izmiču kontroli. Ustavni savet Francuske izjasniće se o reformi penzionog sistema 14. aprila. I pričat ćemo o, kad sam rekla, našim finansijama, o tome šta to traži MMF, šta mi možemo i šta hoćemo i šta ćemo ispuniti, a šta je to što nismo u mogućnosti da ispunimo ako uopšte nešto i postoji. Radojka Nikolić, glavna i odgovorna urednica magazina Biznis i Ekonometar, i Vuk Velebit, politikolog, su moji gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala. Kad ste čuli ove političke teme, pomislili ste... Da, dobro jutro, dobrodošli. Pomislili ste, o tome neću da pričam. Tako je, baš tako. I inače, naslovne strane današnjih novina su zaista toliko mračne i toliko zastrašujuće zapravo informacije. Pa jesu, ali u toj devojčici apsolutno, ali u stvari više je zastrašujuće to što... Što sistem tu devojčicu nije video nekoliko godina. Ali pričat ćemo o svemu. Nego, Vuče, samo bih volila da krenemo od ovoga. Dakle, početak sledeće nedelje se čini onako poprilično burnim za nas u smislu toga šta će se sve dešavati. Komandanti ove kase terete, ovo što sam rekla malo pre, za više od 100 ubistava, mučenja na više od 40 lokacija na Kosovo i Metohiji, ali i na severu Albanije, dakle ratne i zločine protiv čovečnosti nad Srbima, Romima i, kako piše, nelojalnim Albancima. I tužilaštvo je obezbedilo više od 300 svedoka. Suđenje inače počinje uvodnim rečima tužilaca, zatim i odbrane. I samo da vas podsjetim, pripadnici takozvane OVK u zatvoru su od novembra 2020. godine i svi zahtevi za puštanje na privremenu slobodu su im do sada odbijeni. I kako će javnost u Srbiji, ali javnost i na Kosovu i Metohiji, gledati na ovaj proces ako uzmemo u obzir sve ovo što se politički dešava? Ovaj proces se bazira još na izveštaju Dika Martija od pre nekoliko godina i tada smo prvi put čuli za, to je zvanično, za te neke zločine, a onda kasnije je i formiran tribunal u Hagu ovim povodom. Proces je već bio odložen, znači suđenje je trebalo već da krene. Međutim, to se nije desilo i sledeće nedelje ćemo imati početak suđenja koje će vjerojatno trajati dugo dok vi ispitate sve te svedoke, dok se čuje optužnica, odbrana i tako dalje. Ja sam video da su već najavljeni neki protesti Albanaca u Hagu. Mislim da je svakako dobro da ovaj proces krene i da vidimo šta je OVK radila na Kosovu, i ovo se ne odnosi samo na zločine prema Srbima, već i, kako ste rekli, prema nelojalnim Albancima, prema Romima i... Prema manjinama. Prema manjinama, tako je. Tako da je svakako dobro da imamo ovaj proces. Zanimljivo je da se, eto, kako se naravno prilike nameste kada je reč o Balkanu, uvek tako da imamo u ponedeljak početak tog procesa, već utorak sastanak u Briselu gde će šefovi pregovaračkog tima Srbije i Kosova razgovarati o implementaciji sporazuma koji je dogovoren u Ohridu. Tako da to sve zajedno opet doprinosi jednoj kreiranju jedne neke tenzije, očekivanja kako će to sada ti paralelni procesi ići. A sve će ići. Pa sve će ići. Sve mora da ide. Imamo juče izjavu Kurtija koji kaže da će tokom aprila ponovo imati sastanak sa predsjednikom Srbije Vučićem.
Imamo američkog ambasadora, Kristofera Hila, koji veruje da će Ohridski sporazum, kako kaže, imati pozitivan efekat na ceo Balkan, da će ostati zabeležen u istoriji. Dakle, s jedne strane, kako on kaže, sporazum je tačka od koje je krenula normalizacija odnosa Beograda i Prištine, učinila da granice spajaju ljude, a ne da ih dele. Isto tako da će to biti prekretnica od koje smo krenuli da se bavimo privremenim i privrednim pitanjima na prvom mestu i ekonomskom saradnjom. Šta ovaj sporazum može da donese trenutno regionu? Mislim da je važno da se istakne značaj ovog sporazuma. U našoj javnosti se, ili sa jedne strane, kad imate ovu ekstremnu desnicu, govori o nekoj izdaji, da to narušava nacionalne interese Srbije, sa druge strane, neki drugi pokušavaju da minimizuju ovaj sporazum. Mislim da je ovaj sporazum važan u kontekstu onoga što se dešavalo na Kosovu. Vi ste na Kosovu imali ozbiljne tenzije koje su mogle da prerastu u neke sukobe. Ako znate da Srbiji nije nikako u interesu da započinje neki novi rat, mi smo jednom probali u skorijoj istoriji da tim putem dođemo do ostvarenja nekih ciljeva. Kada vidite da imate problem koji ne možete da rešite, morate da promenite način na koji rešavate taj problem. Mislim da je učešće Srbije u ovim razgovorima i ovaj sporazum upravo put ka tome, da Srbija pokazuje da ne želi više, kako je ranije u skoroj prošlosti pokušavala da reši neke probleme, da je promenila. A kako je pokušavala? Da je izbjegavala? Pa, ili je izbjegavala, imali ste i sve ono što se dešavalo na Kosovu u oči bombardovanja, pa se onda desilo bombardovanje. Znači, 10 godina pogrešne politike Slobodana Miloševića, koja je dovela do toga da je danas ovaj sporazum najbolje što Srbija može da dobije. I kada se ovom sporazumu, pogotovo oni koji napadaju ovaj sporazum, oni misle da ukoliko Srbija odbije ovaj sporazum, da će se Kosovo nekako vratiti, reintegrisati u Srbiju. To se ne bi desilo. Srbija ukoliko ne učestvuje u razgovorima i ukoliko odbije sporazum, to bi značilo izolaciju Srbije i to bi značilo da vi nemate obezbeđivanje bezbednosti za Srbe na Kosovu. Ovaj sporazum bi trebalo da garantuje bezbednost za sve Srbe koji žive na Kosovu, ali naravno sada ulazimo u fazu implementacije onoga što je dogovoreno u Ohridu i najvažnija stvar za Srbiju jeste formiranje zajednice srpskih opština. Ja sam skeptičan po tom pitanju da će Albin Kurti, čovek koji je izgradio svoju karijeru na tome da se to neće desiti. I ukoliko zajednica srpskih opština za 10 godina nije formirana. Ja ne znam kako se očekuje da će ona biti formirana u narednih 150 dana pre ove donatorske konferencije koja je zakazana, ali mislim da je jako bitno da Srbija bude ozbiljan partner i da se pokaže pred međunarodnom zajednicom da nije Srbija ta koja koči implementaciju sporazuma. U najboljem slučaju bi bilo da i Kosovo uradi ono što je dogovoreno, a ukoliko ne uradi, da se jasno vidi ko želi stabilnost, a ko želi nestabilnost. I samo bih još istakao da u Prištini, nažalost, postoji nerazumevanje promenjenih međunarodnih okolnosti. Oni su i dalje zaglavljeni u nekoj 2009. godini, možda kada su imali jaku podršku međunarodne zajednice. To danas više nije slučaj. Mislim da se danas srpska pozicija promenila, da postoji veće razumevanje za srpsku poziciju danas nego što je bilo tada. I vi kada pogledate i odnose Srbije i Amerike ili odnose Amerike i Kosova danas, to je daleko drugačija situacija nego pre 10 ili 15 godina. Tako da je danas Srbija u boljoj poziciji i Srbija tu poziciju treba da iskoristi kako bi ojačala svoje partnerstvo sa zapadnim partnerima. I da pređemo na tu korist. Kada se kaže, kada juče ambasador američki kaže da ćemo se baviti privrednim pitanjima na prvom mestu i ekonomskom saradnjom i da će to u stvari omogućiti ovaj sporazum iz Ohrida. Dakle, kako izgleda ta ekonomska saradnja koja se gradi na toj najpipavijoj temi za nas?
najpipaviju u političkom smislu. U političkom, mislim na Kosovo. Da, ali kad pogledate kako izgleda privredna saradnja, situacija je potpuno drugačija. Recimo, privredne komore su integrisane. Privredne komore Prištine, Kosova i Srbije imaju odličnu saradnju. Postoji čak jedan komorski investicioni forum gde je u jednom periodu je i naš predsednik komore Marko Čadeš predsedavao, pa onda predsedava Albanac, pa se tu menjaju. I privrednici uopšte, vi koga god da pitate, oni uopšte nemaju problema u saradnji, pogotovo ako je saradnja višegodišnja, uspešna i potrebna, kompatibilna, u smislu da su potrebne neke sirovine sa Kosova, a Kosovo su obično potrebni gotovi proizvodi. Tako da, kad nastanu problemi u privrednoj saradnji, nastanu kad se umeša politika, kada se uvedu takse, kad se uvedu zabrane, kad se stavi granica, kad kamioni ne mogu da pređu. Inače, kad toga nema, saradnja je potpuno i iskustva su veoma dobra svih privrednika sa kojima sam razgovarala. A čekajte, hoćete da kažete u stvari da se politička pitanja prelamaju preko ekonomije uvek. Pa sećate se kako je bilo kada su uvedene takozvane takse, zapravo su duplirani ovi carinski iznosi koji su uplaćivani. I to je u značajnoj meri zaustavilo, tada je gotovo zaustavilo sasvim promet. A vi ako pogledate te brojke, mi smo o tome govorili i ranije i to ovde, ta razmena koja ide, koja je u najboljim trenucima išla do pola milijarde evra, preko 500 miliona i sada je negde oko 400 miliona, ipak te posledice političke malo duže traju, to uopšte nije zanemarljiva razmena, pogotovo što tu imate najmanje učešće transportnih troškova, to je jedna stvar. Druga, zato što Kosovo ima potrebu upravo za našim finalnim proizvodima. To na čemu vi najviše zarađujete. Vi ne zarađujete toliko kad izvozite sirovine, nego kad izvozite finalni proizvod koji ima dobru cenu. I to je to. Sad, šta se dešava na tržištu zbog svih ovih političkih tenzija o kojima govorimo? Dešava se da onda postoji kampanja protiv srpskih proizvoda. Pa se stvara animozitet prema određeni. Nemojte da kupujete. Pa su oni napravili neku svoju zamenu. Naprimer, Srpska plazma je jedan od brendova koji je najomiljeniji na Kosovu i najviše se kupuje i kod nas inače. A oni su napravili neku svoju verziju. I tako, sve to utiče čim je ta spoljnotrgovinska razmena, odnosno naš izvoz, smanjen za negde oko 100 miliona u odnosu na te najbolje dane od pre nekoliko godina, umesto da sa godinama rastu. A kada su bile te najbolje godine? Pa pre uvođenja tih taksi. Pa znači, to je koja, 18? Ne, to je recimo period između 2009. i 2017. Tih pet godina. Zašto? Zato što su tada se malo su tenzije olabavile posle onih... Pa dobro, priznanje nezavisnosti, briselski sporazum, jedan i dva, i dakle onda je sve splasno. Ali to je neverovatno. Onog momenta kada nema političkih pritisaka, istog momenta počinje privredna saradnja. Tu se ništa ne čeka. I danas oni koji imaju uhodane privrednici, oni potpuno normalno sarađuju. Bez obzira na sve ove političke tenzije. Pa čekajte, ako nekome nešto treba da proizvede na Kosovu ili da proda nešto na Kosovu, pa on normalno ima, on gleda svog poslovnog partnera, on ne gleda šta je... Poslovni ljudi retko gledaju političke reporte. Oni gledaju svoje bilanse i gleda da ispuni ono što mu je... Svoj Excel svako gleda. Pa da, šta mu je leva kolona, desna kolona, ulaz, izlaz, da li je roba otišla, da li je plaćeno. Onda se privrednici, recimo, bar sam razgovarala i sa malim privrednicima koji imaju saradnju, oni su veoma zadovoljni i čak kažu da za neke stvari dobijaju avansno plaćanje.
Tako da niko nije imao problema sa plaćanjem robe. I upravo zbog svega što je gospođa Nikolić rekla, mislim da je ključ izlaženja iz tenzija i budućih nekih eskalacija jeste ekonomsko povezivanje regiona. I zato je i Otvoreni Balkan i Berlinski proces i druge regionalne inicijative ekonomskog povezivanja su jako bitne da bi se upravo što više udaljili od ovog političkog nivoa i da se svedemo na privredni nivo, zato što biznisi uvek nađu način da sarađuju i ukoliko ne bi bilo toliko ove političke priče, mislim da bi ljudi još bolje sarađivali. Jeste, a običan čovek kaže, znate šta mene briga, šta ti biznismeni i ljudi koji imaju novac razmenjuju sa Kosovom, Kosovo je u mojem srcu, u mojoj duši, dakle, ni na šta ne pristajem. Šta za jednog običnog čoveka znači uopšte sve ovo što čita u medijima? Mala tajna američkog zaokreta na Balkanu. Kurti je sve češće na meti kritičara u Prištini jer je pristao na formiranje zajednice srpskih opština. Dakle, mi se bavimo visokom, vrhunskom politikom u medijima. I da li ta politika utiče na život ljudi koji rade normalno, koji rade u državnom sektoru, koji rade za plate? I da li će, recimo, evo, konkretno sprovođenjem i implementacijom Ohridskog sporazuma da ljudima koji rade u javnom sektoru, koji imaju plate za koje smatraju da bi trebalo da budu veće, biti bolje? Vrlo je jednostavno. Lako ćete ljudima objasniti ako oni osete benefit svega, ekonomski benefit na svojoj koži? Pa, evo, u razgovoru sa ljudima koji se ne bave toliko politikom i ne razgovaraju svako jutro kao mi, ljudi su u celom ovom procesu dosta su zbunjeni šta se zapravo tu dešava, šta je dogovoreno, šta nije dogovoreno, ali mislim da glavno osjećanje koje prevlađuje kod ljudi, makar evo, to je moj utisak, gospođa Nikolić može da kaže da li kakav je njen utisak, jeste da su ljudi su se umorili od svega ovoga. Umorili su se od toga da svaki dan slušaju kad će biti novi razgovor, šta će biti dogovoreno, šta nije, šta jeste, da li je potpisano, nije potpisano. I mislim da je glavni neki odgovor ljudi koji čujem jeste hajde samo da se ovo više reši i da živimo normalno. Tako da mislim da... Što znači da živimo normalno? Pa normalno znači da više ne pričamo, da Kosovo više ne bude tema koja će da preovladava bilo u javnosti, bilo u našim svakodnevnim životima. Ne na način da mi zaboravimo šta je Kosovo i šta Kosovo znači za nas, nego da u tom smislu izazova nekog političkog, da se više okrenemo tome uređenju naše zemlje, kako želimo, gde želimo da idemo, da se bavimo ekonomijom, da se bavimo investicijama, da se bavimo onim što će da obezbedi bolji život građana sutra. Jer vi kad imate jedno tako bitno političko pitanje kao što je pitanje odnosa između Srbije i Kosova i kako će to izgledati, to vam pojede sve ostalo. Dakle, ne možete da se bavite ozbiljno dugoročnim razvojem zemlje ukoliko imate jedan veliki teret koji vas koči u tome. Jeste, ali evo, recimo, zašto sam ovo pitala? Zato što vi imate situaciju, ne znam, poskupljenje namirnica, poskupljenje struje, poskupljenje gasa i neko će reći, evo, pogledajte, rešava se vrhunsko pitanje, dakle, da bi nama bilo bolje, a sve je skuplje. Je li tako? Da, ali čekajte, to su potpuno različite stvari. Nema, ja znam da jesu, ali hoću da vam kažem, to danas ljudi mešaju. Ako govorimo, pa se, politička dežurna tema, ovo o čemu govori gospodin Velebit, Kosovo zaista doživi zamor materijala. Mislim, vi ako stalno pričate o nečemu, a ne rešava se, ili to pretvorite u zamrznutu temu ili je rešavajte. Mislim, nešto mora da se uradi. Ovako pričamo, znate i sami već 10 godina. Pa mislim, možemo, ako uzmemo onaj period od 93. pa sada, pa mi 30 godina pričamo o tome. Tako isto ovako možemo i narednih 30 godina, ali onda ćemo tapkati u mestu.
Dakle, nešto mora da se uradi da se napravi iskorak. Druga iskorak u smislu poboljšanja situacije koja će biti na dobrobit svima. To je poenta. E pa kako? Kome će biti na dobrobit? Pa vidite kako oni su nas upakovali u Zapadni Balkan. I oni traže rešenje, oni, kad kažem, govorim, sada su očigledno interesi, ja sam, ne želim da ulazim u te političke, postoje eksperti, opcije, ali nisam ni analfabeta, mislim, ipak mi je jasno šta se dešava. Ja znam da je vam odlično jasno, nego se toga klonite. Sada i Evropa i Amerika imaju isti stav, pogotovo kad je reč o Zapadnom Balkanu. I oni nas posmatruju kao celinu. I hteli ili ne, vi morate da bude, ako želite da idete napred i da imate podršku, a sve male zemlje moraju da imaju podršku stranih jakih faktora, je li tako? Onda morate da se ponašate, da sarađujete unutar Zapadnog Balkana. U okviru te saradnje je i Kosovo neizbežno, kao što će biti neizbežno i druge zemlje. I naravno da je na tom prostoru koji Zapadni Balkan ima 18 miliona stanovnika, svi ukupno, i pripada nerazvijenom delu Evrope. Da ne kažemo, ima nekih tačaka koje su baš najnerazvijenije, ali mi ipak smo na 50, Zapadni Balkan u celini, on je negde čak na 30-40% nivoa ekonomskog razvoja, odnosno standarda Evropske unije. I sad, da bismo napredovali, prvo moramo da rešimo te stvari, pa onda da idemo unapred. Druga priča je, to je što se tiče tog kako nas oni posmatraju, da kao jedna ekonomska, društveno-politička celina pripadamo, idemo prema razvijenom delu sveta, odnosno Evrope. A druga stvar je ovo sa poskupljenjima o čemu govorite. To je naša već neko vreme svakodnevica i bit će još izvesno vreme. Nastala je naravno od pre i pandemijski period, i ovo da ne ponavljamo sve šta se dešavalo, ali trenutno poskupljenja koje imamo, pogotovo pomenuli ste poskupljenja struje, direktno su vezana za naš aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Zašto? Zato što kad vam fond daje podršku, a nama su dali podršku od 2,4 milijarda evra. Šta znači podrška? Podrška finansijska. Dakle, dali su nam novac. Mi imamo, to je sve u okviru naših prava vučenja, jer mi kao članica... To su kreditni aranžmani. Kreditni aranžmani, ali sa povoljnim uslovima. Pod najpovoljnim uslovima. Ako vam je stopa negde oko 2% na kredit, kamatna stopa, a na tržištu je 7+, pa dalje, pa naravno da vam je to povoljno. E sad, šta je za ove kredite specifično? To što ne samo što vam daju novac, nego oni i proveravaju na što ćete vi to utrošiti, zato što ste prihvatili program sprovođenja, program unapređenja svoje, jer nije samo vi da dobijete pare, nego da od toga nešto uradite, da postanete solidnije ekonomija. Gde su oni problem videli? Videli su u energetici, u energetskom sektoru. Zašto? Zato što smo mi, umesto da budemo izvoznici struje, što smo na sreću postali u ova dva meseca ove godine, imamo neto izvoz u plusu, povećan električni energije. Zato što je EPS počeo bolje da radi? EPS je reorganizovan, doprinale su i vremenske prilike, hidroelektrane su radile više, imali smo obezbeđen ugalj za termoelektrane, ono što je bio problem svojevremeno, i sve je to uticalo da smo mi imali izvoz i u januaru i u februaru. Za februar, čini mi se, samo za februar oko 20 miliona evra smo u plusu. Mi smo i uvozili, ali smo i izvozili i tu smo u plusu. A čekajte, pre, sećam se i kad je bila ovde bivša resorna ministarka Zorana Mihajlović, ona je tada pričala da na mesečnom nivou 100 miliona plaćamo struju kad je došlo do onog kvara. Kada nismo uopšte imali, naravno da smo plaćali. Pa ceo taj period, recimo, od kraja 2021. i 2022. sa svim tim problemima koji su postojali, mi smo dali negde za kupovinu struje 1,6 milijarde evra. To su ogromne pare. Za kupovinu struje tolike pare smo dali. Toliko nas je koštali problemi svi u energetici, računajući gubitke koje je imao EPS-u
u tom periodu i sve ostalo. Znači, energetski sektor, da budemo precizni, koštao nas je 1.600.000.000 evra za period negde od oko godinu i po dana. Tu su oni videli problem. Prvo, uprava... A to i jeste problem. Pa kako nije? Pa dobro, pa pitam vas. Pa kad kažete tu su oni videli problem, to zvuči kao da... Ne, ali govorim sada na čemu MMF insistira u ovom programu. Dakle, da s jedne strane se reorganizuje kompanija, da postane akcionarsko društvo, da se postavi uprava gde će država biti većinski akcionar, gde će uprava biti odgovorna, kredibilna, dobri eksperti koji će znati kako da rukovode firmom da je ne zadužuju, nego da stvaraju prihod. I druga stvar koja se odnosi na cenu električne energije, to smo više puta govorili, znate da mi imamo najnižu cenu u regionu, sada sa ovim povećanjem više tako neće biti. Dakle, od 1. maja, to je juče objavljeno. Da, to smo, ja mislim da sam čak od vas prvi put da smo i pričali o tom aranžmanu još kad je napravljen, da će ići 3 povećanja po 8%. Imali smo 1. u januaru 8%, 1. maja 8%, govorimo o struji, o gasu je 11% i sledeće se očekuje da budu u novembru. Time bi se za ovu godinu, po računici Monetarnog fonda, pokrili proizvodni troškovi električne energije. Dakle, toliko bi ona koštala, proizvodnja struje, ove cene koje bismo plaćali, pokrili bi proizvodnju. Tek od sledeće godine bi se takođe nastavila poskupljenja, tada bi se došlo do profita. Jer sad ovim se samo pokriva proizvodnja, a ako hoćete još i da zaradite, odnosno da EPS može da zarađuje, treba da bude još već, tako da je još jedno povećanje predviđeno za 2024. I time će MMF, time bi MMF bio zadovoljan. Pa time treba i mi da budemo zadovoljni. Pa znam, ali znate šta ćemo mi da kažemo? Mi ćemo da kažemo po skupa struje. Pa skupa struja, ali MMF takođe ima u svojoj projekciji zaštitu najugroženijih slojeva domaćinstva. Znači, ceo ovaj paket je uz uslov da najugroženiji, oni koji ne mogu da plaćaju, da država njima da olakšice da bi to bilo ispunjeno, a što bi država pomagala onima koji mogu da plaćaju? Zašto bi najbogatiji imali najjeftiniju struju? Onaj ko može da plati, neka plati. Nek plati tržišnu vrednost. Pa normalno. Ovako smo svi subvencionisani. Vi kad imate nisku cenu struje, vi ste sve aminovali od plaćanja prave cene struje. Šta je sa Norvežanima? Norvežani su u EPS-u, čekamo njihov izveštaj da vidimo šta će oni predložiti. Šta znači oni su u EPS-u? Dakle, ajde, hoću mi objasniti, znate ušte kako energetike. Da, kako izgleda... Ne znam detalje, ne znam detalje. Mislim, jer ne znam ih ni ja, zato vas i pitam. Zato što ih oni ne iznose u javnost, ali očigledno je da čim je angažovana uz saglasnost i našu, i stranu, sigurno i fonda, i Svetske banke, jer su svi uključeni u ovaj projekat. Jako je važno da se ovaj energetski sistem stabilizuje, pre svega zbog tih tržišnih odnosa, naravno, a drugo, zbog veće proizvodnje struje na kojoj bismo mi mogli da zarađujemo, s tim što istovremeno treba voditi računa i o tome da se uvode neke nove klauzule zbog zagađenja, veće proizvodnje zelene energije. Morat će da se ulaže u EPS. Dakle, evo i sad kad pominjate tih 1.500.000.000 i 1.600.000.000 koliko smo mi platili struju za godinu i po dana, taj novac je mogao da ode u obnavljanje različitih resursa EPS-a. Dakle, inicijativa Ministarstva rudarstva i energetike jeste da se promeni sada statut preduzeća po kome bi jedini član Skupštine akcionara bila resorna ministarka i kao predstavnik vlasnika EPS-a države Srbije, ministarka bi bila jedina ovlašćena ne samo da bira generalnog direktora, već i izvršne direktore. I ovo je sada novi moment sukoba EPS-a i resornog ministarstva. Zašto mislite da se ovo... I prvo, je li ovo dobro?
po vašem mišljenju? Ja mislim da je dobro da je to korak ka uspostavljanju uprave u kompaniji koja će biti odgovorna za svoje postupke, odnosno da se više ne ide političkom linijom da se biraju bez obzira na to da li imaju reference za upravljanje kompanijom ili ne, nego po političku, da ne pominjemo šta nam se dešavalo u prošlosti, duga priča, ali da dođu ljudi koji dobro znaju svoj posao, a s druge strane, da vam kažem, time se prebacuje odgovornost i na samog ministra. Jer ovde je, čim je apostrofirano da je to njegov izbor, njegova je i odgovornost. Ja mislim da se na taj način ide i na povećanje odgovornosti. Ali čekajte, ako ne može, jer kako kažu sindikati, dakle koji su protiv ovoga, predstavnici u stvari dela sindikata radnika EPS-a, oni kažu, dakle, ovime se uzurpira diskrecija i diskreciono pravo, u stvari, ajde tako da budemo precizni, prvog čoveka EPS-a da bira svoje saradnike. Pa verovatno će se naći, ja ne znam tačno šta je, moraju verovatno da se promene ili statut ili njihova poslovna akta u tom pravcu i pretpostavljam da je sve to u sklopu ovih izmena koje Norvežani, kako kažem, odnosno ova norveška ekipa koja je tu predlaže i oni sigurno to predlažu na osnovu iskustva, nije to tek tako i nije proba i nije sada da ovo je eksperiment neki koji se radi nad našom elektroprivodom. Nego implementacija dobrog sistema, mislite. Upravo to, dobrog iskustva, dobrog sistema. Ja mislim da ljudi koji su stručni za određenu oblast, onog momenta kad vide problem, kad, što bi se reklo, otvore bolesnika, onda im je odmah jasno šta treba uraditi i koje su to neuralgične tačke gde treba intervenisati. Tako da ne sumnjam. S druge strane, kada dođe jedna strana, ekspertska grupa, da negde uredi sistem i ona ima isto veliku odgovornost i to je njima takođe jedno deo za posmatranje njihovog kredibiliteta, šta su oni uradili. Tako da mislim da sa obe strane postoji dobra namera da se sve ove promene urade kako treba. Kada se priča inače o bilo kojoj vrsti promene u tim velikim, glomaznim sistemima, 20.000 radnih mesta. Dakle, nemojte to da radite, tu vrstu reformi, to znači gašenje rudnika, to znači zatvaranje 16.000 radnih mesta. Dakle, odmah se sprečava bilo kakva vrsta napretka, jer ako Norvežane doživljavamo kao napredak, nismo mogli sami, jel tako? Pokazalo nam se da ne možemo sami, da smo sami uništili maltene taj EPS i sebi napravili gubitke. Sad su valjda dovedeni ljudi koji znaju. Ti ljudi kada daju svoje predloge, nastaje otpor. Koliko smo sami uopšte sposobni i šta su nam pokazale ove 23 godine od petooktobarskih promjena do danas? Bunimo se protiv privatizacija, nismo ni to izveli kako treba, bunimo se protiv dovođenja stranih firmi, nismo znali da očuvamo naše. Dakle, uvek nam smeta šta mi dajemo novac strancima da dođu. Bolje da smo našim firmama dali pare da ovde rade u Srbiji, da otvaraju fabrike, a za to nismo očigledno bili sposobni. Dakle, kakva je država koju danas gradimo, koju treba da gradimo? Jer su nam potrebni ti Norvežani da dođu i kažu to uradite, sada više ne može ovako, ajmo dalje. Jer su nam potrebne reforme u svim javnim preduzećima da se prestane sa tim partijskim dovođenjem direktora, zamenika direktora, sekretarica i svih ostalih? Otvorili ste jako ozbiljne teme. Drago mi je da pričamo o tome i baš sam razmišljao dok ste pričali o ekonomiji, rekao možda je ovo pozitivno, ali ako ćemo u ovoj emisiji više pričati o ekonomiji nego o politici, možda se neke stvari pomeraju. Mislim da je, nažalost... Ali ovo je političko pitanje, zato sam vas vratila na to. EPS nije, nažalost, jedino preduzeće gubitničko u Srbiji koje pravi velike gubitke, gde imate veliki broj ljudi zaposlenih. I istina je, mi smo bili u prošlosti i protiv privatizacije i kada su krenule kompanije da dolaze, da li treba podržati domaće ili strane itd. Uvek imate
I mislim da to nije samo slučaj kod nas, ali kod nas je taj otpor izraženiji prema, imate strah od tog novog, imate strah od reformi, šta to znači za ljude koji pre svega rade u javnom sektoru. A kog ste vi stava? Ja sam stava da javni sektor, da država treba da ima minimalnu ulogu u privredi, u smislu da javni sektor treba da se smanji. Jer vi ukoliko imate glomazan sektor na državu kakva je Srbija, znači javni sektor ne odgovara proporcijama države Srbije. Privreda ne može da se razvija. Privrednici, ukoliko su opterećeni raznim nametima, porezima, inspekcijama, porezi moraju da se smanje kako bi se država razvijela. Ali porezi kod nas ne mogu da se smanje zato što morate da platite ogroman broj ljudi i koji radi u tom javnom sektoru i da pokrijete gubitke tih preduzeća o kojima ste sada pričali. Dakle, mora mnogo odgovornije da se ta javna preduzeća vode. Zato što, naravno, ljudi koji vode ta javna preduzeća, kao i političari, oni se ne ponašaju najodgovornije prema novcu, prema porezu koji svi mi plaćamo. Dakle, nisu to ljudi, taj budžet u Republike Srbije nije to novac koji pada s neba. To je nešto što plaćate i vi i svako u ovoj prostoriji. Dakle, potrebno je odgovornije ponašanje. Imate naravno i nasleđe, komunističko nasleđe, gde je država vodila glavnu reč kada je reč o privredi, ali zaista ključ je... Znam, ali se meni čini da u tom sistemu, barem ovo što gledamo iz serija, jel, starih, nekako se tu znao red. A znate šta, znao se, tad ste imali, mislim da je to velika razlika, iako nisam imao prilike da živim u tom sistemu, ali prema onome što sam čitao i slušao, jeste, tad ste imali makar taj jedan tehnokratski sistem gde ste imali ljude koji su znali da rade svoj posao i znalo se ko obavlja neku odgovornu poziciju, tu ste imali stručnjake. To se kroz ovo vreme srozalo. Naša javna uprava je razorena. Vi imate koje kakve ljude koji vode neka preduzeća koji nisu stručni uopšte to da rade i naravno da ćete onda imati gubitke i naravno da onda je potrebno da dođu, ne znam, Norvežani ili neki treći koji će da vam kažu, e, ljudi, uzbiljite se šta ovo radite, pogledajte koje gubitke pravi vaše preduzeće. Dakle, malo više odgovornosti je potrebno da bi... A privatnici danas, mislite da postoje ljudi u državi koji će reći, evo, ja ću sada da pređem iz privatnog u državni sektor? Pa ne postoje. Ja mislim da ja ne znam da li možete da nađete takvog čoveka. Da. Jer ljudi nemaju posticaj. Zašto bi neko prešao u državni sektor? Zamislite sada da vi dođete... Pa zar nije najveći čin patriotizma raditi za državni sektor? Pa znate šta, mislim da se patriotizam ne ogleda nužno po tome, jer vi kao privrednik, ako se bavite, ne znam, ako zapošljavate ljude, to je isto patriotizam. I vi kao, ja mislim da je privreda glavna, odnosno privrednici treba da budu glavni motor razvoja jednog društva. Ne treba da se oslanjamo na državna ulaganja, nego da se oslanjamo na to da vi obezbedite ovde jedan ambijent, da se privrednicima isplati, da vas zaposle legalno, da niste prijavljeni na minimalac, ostatak novca dobijete u kešu kao što se dešava kod nas, i da se smanje ti porezi kako bi privrednici imali posticaj da zapošljavaju više ljudi. Danas ste u situaciji gde se privrednicima ne isplati da zapošljavaju nove ljude. Ako znate da 50% ili 60% je porez na plate, pa onda imate razne druge namete, inspekcije i tako dalje. Ali evo zamislite vi, da li biste vi, zamislite sada da treba pređete u državni sektor. Koji posticaj vi imate da pređete u državni sektor kad ćete imati otpor sistema, nećete imati platu koja će odgovarati tržištu nego treba za, ne znam, ispod tržišne plate da vodite neki ogroman sistem. Zašto biste vi to radili? Pa zato što, ne znam više ni ja sama. Mislim, nemam odgovor na vaše pitanje, zato što ja mislim, kako vam kažem, pa evo sve ovo što se dešava trenutno, evo i sa ljudima sa RTS-a, tema je što su oni primali tolike plate. Mislim, jer nekome kad kažete da je primio 15.000 za vođenje nekog programa, to zvuči mnogo. A to da ne pričamo o tome... A onda kada to razložite na 12 meseci, koliko treba da se razloži, onda... Ali pogledajte demagogiju sa druge strane. Svaki političar koji dođe na vlast ili je na vlasti, glavna stvar je ta ponositost time da ministar ili, ne znam, predsednik ili premijer ima platu od 100.000 dinara.
Pa to nije normalno. Kako očekujete? Pa to je mala plata. Zašto? Zato što ste vi onda podložni korupciji. Ako imate 100.000, pa onda ćete da vidite kako sa strane da uzmete ovde, malo, malo tamo. Vi morate da imate platu koja obezbeđuje vašu nezavisnost i platu koja će da privuče ljude koji su ozbiljni i stručni da obavljaju te pozicije. Ako neko u privatnom sektoru na nekoj poziciji rukovodeće zarađuje 300.000, pa zašto bi on prešao da radi za 50.000? Pa kolike su plate, ajde sad kad smo kod te ekonomije, kolike su... Otišli smo mnogo. Znam da jesmo, ali samo me interesuje, vratit ćemo se na temu. Kolike su plate, recimo, u Francuskoj, konkretno, ministara od do? Znate koliko se to kreće? Ne znam, ne znam kolike su njih plate, zaista ne znam. Mogu o tome da govorim. A vi je znate? Ne. Sigurno su daleko veće i odgovorili. Dobro, ali ne znate. Da, ne znam tačne brojke. Zašto sam pomenula Francusku? Zašto sam za kraj htela da prođemo i kroz... Pa kroz život. Neko kaže, Francuska se bori za život. Ne želim 2 godine duže da radim, zato da biste vi kupovali bolje oružje i naoružavali se parama od našeg rada, niste obezbedili u budžetu dovoljno sredstva. Jel u pravu jedan Francus kad to razmišlja? Kad tako razmišlja? Pa, naravno, ljudi posmatrano sa stanovišta ljudi, naravno da su u pravu zato što se ide na što kraće korišćenje penzije. Praktično, produžavanje radnog veka za odlazak u penziju rasterećuje poreski sistem. To je ideja. I vi malte ne radite do smrti i onda vam ne uplaćaju penziju. To je surovo je. Jako je surovo jer očigledno da ne postoji ni neka međugeneracijska solidarnost što se tiče ovih penzija i uplata za penzije. I ovo ljudi se normalno bune. I s tim što ceo taj komplot koji je vezan za Francusku treba posmatrati iz nešto drugačijeg ugla. Francuska ima kulturu štrajkova. Mora da se posmatra i taj društveno... To je baš tako, ko i Grci, jel? Da, da. Oni ne dozvoljavaju da se njima dira u život. Oni se bore za ona svoja... tri vrednosti koje su osvojili tokom raznih revolucija i više na taj način treba posmatrati njihovu borbu sada za smanjenje, za produženje ovog. Oni se bore da ostane. A jel mislite da je samo to tema? Dakle, onakav bes, evo recimo na naslovnoj strani Večernjih novosti imamo izveštaj, pošto njihov novinar je bio na licu mesta, revolucija, treba imati brze noge kad počnu da vitlaju kroz vazduh, pendreci ne biraju koga mlate, dakle, pale automobile, to je policija bije, hapse se. Obijaju prodavnice, pravi se velika šteta. Pa zato što imaju iskustva u štrajkovima već godinama, drugo očigledno postoje neke organizovane grupe. Ja stvarno ne znam detalje, ne mogu o tome da govorim, ali je po ovim štetama koje se prave, po slikama koje vidimo, jasno da to rade organizovane grupe. To nisu mirni štrajkovi kao što imate potpuno suprotnu sliku u Nemačkoj, gde ljudi prolaze, štrajkuju, izašli su, znaju zašto su izašli, znaju, oročili su štrajk. I evo, baš doduše njihovi su zahtevi potpuno drugačiji. Dva tipa štrajka imamo. Jedan je ovaj kod Francuza koji se odnosi na to da žele da kraće rade, odnosno da zadrže taj penzioni sistem. Da rade koliko su i radili njihovi preci. Koliko su radili, jeste. I sa druge strane imate državu koja je dosta uporna to da sprovede, jer takođe je i država zacrtala neke svoje vrednosti, odnosno iz budžeta davanja koja treba da idu narednih godina i uporni su u tome da to realizuju. U Nemačkoj je nešto potpuno drugo. U Nemačkoj se ljudi bune ono što ste u jednom momentu pomenuli protiv većih cena, traže veće plate i oni su taj svoj štrajk oročili na 24 sata kao štrajk opomene. To je bilo u ponedeljak, kad je sve stalo. To je stvarno bila slika neverovatna. Slika, ali sa druge strane je...
bilo je informacija da nikad manje gužve u saobraćaju nije bilo, da oni koji su kolima, a većina odlazi kolima, da su imali ono slobodno prazne puteve da stignu do posla onaj koje odlazi. Ali dobro, to je trajalo 24 sata. Ali imamo i recimo Češku, juče štrajk, zašto i kod njih zbog podizanja te starosne granice sa 64 na 68 godina za odlazak u penziju. Zašto to rade? Nije mi to jasno. Pa kako ne? Da bi kraće vreme ljudi primali penziju. Jer on ako ode u penziju sa 55 godina... Ne, to mi je jasno. Ali hoću da vam... Biće na državnom budžetu narednih 25 godina. Ali zašto je sad moment da se to radi u Evropi? Jer čim je krenula Francuska, sad kreće Češka, to će znači da krene da se valja. Da, zato što su na nivou Evropske unije su počele da se ispravljaju te granice za penziju. Zašto? Zato što duže živimo ili... Upravo to. Ljudi duže žive, a penzioni fondovi imaju manje para, a država ne može da dotira iz budžeta. Pa mi smo kod nas imali tu situaciju 2014. godine kada su smanjene penzije. Zato što smo davali preko 14% iz budžeta za BDP-a, a treba 10%. Ali može nama da se desi dizanje starostne granice za odlazak u penziju? Pa ona se podiže. Ona se podiže i sada usklađivanje traje po nekoliko meseci. I za sada je... Kod nas to ide tiho. Pa tiho, ali tad je bilo pobune isto kada je to... Ja mislim da je... 12. 14. koja je bila? Da. Ne, to je... Prve promene su počele posle 2000. godine. Od 2003. četvrte su počele prve promene, jer pa se tad se išlo sa 55 godina u penziju. Da. I onda je taj sistem morao da se... Da, sad zvuči neverovatno. Da, zvuči neverovatno. Ali ja znam ljude koji primaju penziju po 30 godina. Da. A to mislite, nijedna ekonomija ne može da izdrži. Čekajte kako radite 25-30 godina i još 30 godina neko, pa nije moguće da ste vi toliko zaradili u tom periodu. Samo za kraj mi recite, ovo o čemu je pričao malo pre Vuk, dakle, to smanjenje poreza na zarade, je li to realno da se desi? Jer o tome se priča... To je realno i to se postepeno dešava, samo što su procenti, ja sam se uvek zalagala za to smanjenje poreza, jer mislim da je to neophodno. Naši porezi su visoki. Ili ćete, postoje dva modela, ili ćete vi da imate niske poreze, pa ćete da imate veći obuhvat poreze i tako da punite budžet, ili ćete da imate visoke poreze, ali manji obuhvat, jer će u sivoj zoni biti ljudi koji će izbjegavati da plaćaju te visoke poreze i onda ćete opet puniti budžet. Ja sam uvek bila za to da budu niski porezi i da obuhvat bude veliki. A šta znači nizak porez danas? Nizak porez. Pa, slušajte, ima naši, sad zavisi koji porez na plate, on je bio ono 63, 62, pa sad je negde do 67, Boga mi, je li tako? Ne, spušta se. To, verovatno, su još neki dodaci, ali od 63, samo govorimo o porezima i doprinosima na zarade. Na plate, i sišli su negde do 60, međutim, tu prostora zaista ima za smanjenje. Ali državi je najizgodnije da zahvati u upravo iz tog segmenta. Pa znam, ali kad kažete ima prostora za smanjenje, koliko nema? Koliko, recimo, bi trebalo taj porez da bude? Pazite, imate primere u Evropi. Evo, u Nemačkoj je doduše drugačiji sistem, ali oni od bruto plate imaju porez 30%. Imaju oni neke druge dažbine, na drugi način se puni, ali samo kad posmatramo bruto platu, to je ovo o čemu govorimo, njihovo je negde oko 30% je porez na platu. Kod nas je 60, ne može to baš da se poredi, da se podvuče crta jednakosti, znak jednakosti, zato što imaju druga davanja, ali da postoji mogućnost smanjenja, postoji. Samo je pitanje, kažem, državnog budžeta, iz čega. Priča se, pa svi se zalažu, to je već godina, koliko znam, 15-20 godina je priča o tome da treba smanjiti poredi.
poreze na platu, ali vidite kako se ide to puževim korakom, mic po mic. Kad treba da vam uzme, onda se PDV se podiže sa 18 na 20% preko noći, a kad treba da se spusti porez na platu, onda se to čeka po 2-3 godine za 1%. Evo, daću vam samo jedan primer za kraj. Imate u Americi jako dobar primer trenutno ili evo posljednjih par godina šta se dešava u Kaliforniji, u državi Kalifornija koja je Silicijumska dolina, najveći broj kompanija, sjajna je bila situacija i onda su porezi krenuli da rastu. I šta je krenulo se dešava? Sad se desio, nije se desio egzodus, ali veliki broj kompanija je iz Kalifornije otišao u druge savezne države Amerike, najviše u Teksas i na Floridu. Šta su na Floridi uradili? Na Floridi su ukinuli, pošto imate ovaj porez na lični dohodak, imate ovaj državni ovaj i federalni porez. I ovaj, oni su toliko poreze smanjili da su privukli ne samo veliki broj kompanija iz Kalifornije da dođu na Floridu, nego veliki. Sada imate nekoliko miliona ljudi se preselilo da živi na Floridu tokom posljednjih nekoliko godina iz ostatka Amerike. Oni jesu ukinuli ili smanjili te poreze, ali to je omogućilo veliki priliv ljudi, veliki priliv kompanija, novog zapošljavanja, novih investicija, radnih mesta, a taj porez vi svakako kada kupujete bilo koji proizvod u prodavnici, kao i u Srbiji, vi plaćate PDV. Dakle, ja sam svakako, koliko su smanjili te poreze, znate? Drastično su smanjili. Znači, porez na lični dohodak je ukinut, a ovi drugi porezi, ovaj porez na, ne znam, ovaj korporativni porez, to je dosta smanjeno. Dakle, u Srbiji. Mislim da kod nas političari dosta razmišljaju kratkoročno. Treba malo dugoročno da se razmišlja. Vi ako smanjite porez, to znači nova radna mesta. To znači da ste vi konkurentniji na međunarodnom tržištu. Da ćete imati veći broj investicija. Zato što investitori kažu, aha, tamo je manji porez, ajmo tamo da investiramo. Dakle, mislim da je dugoročna dobit od smanjenja poreza mnogo veća nego da držite poreze tako visoki. Pa to samo neko treba da nam izračun. Jer najlakše je, najlakši način za državu da ubira novac jeste da lupi porez 60-70%, jer to je, mislim, to je na kraju dana pljačka da imate toliki porez. Treba smanjiti poreze i evo, vi možete isto to da postavite kao temu. Dovedite ministra i pričajte o tome. Da, to sam ja pomisla da predložim, da preslišite ministra. Ali šta imate kao posledicu, ovo o čemu gospodin Velebit govori, šta imate kao posledicu kad držite tako visoke poreze? Pa pogledajte sve ove strane, sad kad ste pomenuli dolazak stranih i ovo, sve strane kompanije šta isplaćuju minimalac? Da, ne. Zašto? Zato što im je visoko, na minimalac plaćaju mali porez. Da im je, visoko im je da plaćaju na veći iznos. Kada bi porez bio manji, možda oni ne bi isplaćivali minimalac, nego bi davali platu koja je 60-70 hiljada. Pokazalo bi se vremenom. Da. Dakle, vi u trenutku kada vi smanjujete poreze, pogotovo ako se ide na drastično smanjenje, vi prvo imate rupu u budžetu, zato što dok se točak pokrene da na nov način, da više sada učesnika bude u sakupljanju poreza, onda imate jedan tajming, jedno vreme koje je za to potrebno. I prosto se u tom slučaju se države pripreme za taj trenutak kada prelaze na niži porez, obezbede sredstva iz drugih izvora i dok se ne uspostavi nov način punjenja budžeta, a to je da više činilaca nižim porezom pune budžet. Možda čak i više. Da, primjeri postoje, samo je, pa slušajte, ništa mi ne izmišljamo. Sve postoji u svetu. Samo je pitanje šta ćete vi od toga uzeti, prilagoditi sebi i primeniti. I zašto se opredelite. Hvala vam mnogo na... Hvala vama. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na priči o ekonomiji. Više nego o politici. Hvala.